Ti super, koliko si mi gaća kupila po te šovu. Ala sam ti kupila gaće za ceo život. I žali Bože, pravo da ti kažem, brže si došla kući nego što si tamo bio u toj bolnici. A šta je bilo to kad si kupila? Nešto ti iznervirala? A ona babetina me, kako mene, pa znaš šta ona meni rekla? Kaže, gospođe, vi ne znate veličinu gaća vašeg muža. Ja kažem, gospođe, ta veličina je promenljiva kad sam ja u pitanju. Ja ću morati da odem, ja ne mogu da slušam, meni je zabranjeno ovo. Mislim da i treba da se oceliš. Ja sam baš o tome htjela da pričam, čoveče. Šta? Znaš, a ti sad ne bi trebao da doželjuvaš bilo kakve izmene srčane i to. A ja ne mogu to da kontrolišem kod tebe. Jer ja jednostavno, ja da se najgore obučem, ja zdračem tim seksi pilom, razumeš? Pa tebe nisam ni video. Nisi me video. Pa ne. Ja mislim da bi trebali da se raspitamo da li ti je vid dobar posle ove intervencije na srcu. Jer nemoguće da me nisi video, čovječe Bože. Zato što da nisi operisao srce, ja bih mislila da ga ti ni nemaš. Marko, 3 sekunde ti treba manje da stigneš. Ajde vežba. Ma ne mogu, čovječe, ne sam budem toliko aktivan posle operacije. Krucijalno je sada da zaletimaš, moraš da vežbaš. Jesmo bili danas na previdenju? Pa jesmo. Jesmo zakasnila na posao? Jel baba bila sa tobom? Ti si bio pre babe, baba ima bolesnu nogu. Ona se sine zajurila, ušla unutra, nas je uhvatila pauza. Sutra neće, vežbaj.